Fedor Preradović, najbolji igrač turnira, ali strelac odlučujućih pogodaka, možemo sigurno reći jedno fenomenalno finale, fantastična utakmica. U jednom momentu ste bili tačno u knockdownu, onda se vraćate, onda se dešava taj gol, ali na kraju penale Lutrija, ali sigurno zasluženo kod Lutrija, to što ne se kaže. Jeste, stvarno bila jedna teška i odlična utakmica, oni su stvarno odlični protivnici, oni se bave sa fucarom, igraju za reprezentaciju, stvarno mislim da je opravdano očekivanje na finalnom utakmicu. Što se nas tiče, mi smo se ovako okupili druga stvari sa velikog futbala, što bi rekli da odigramo i održavamo formu, eto, na kraju smo svoje pravi tudi, stvarno čestitim momcima i svakom čestitim. Nije bilo frke kad je bilo ni 0-2, nije baš ni lako. Nije bilo, ono, znali smo, ono, prvo poluvrijeme imali smo isto par šansi, na poluvremenu 1-0, očekivali smo da možemo, ono, osjetili smo da možemo se s njima nositi, eto. Poveli smo onda stvarno, Deko je dao odličan gol za 3-3, eto, hvala Bogu, na penale smo uzeli. Hvala, uživajte svega. Deko, fantastično finale, taj tvoj gol na kraju za ulazak u penale. Mislim da se negdje nije dalio, ako ste bili u jednom momentu blizu pa daleko, ali na kraju ipak je Lutrija odlučila. Jeste, onako jedna čudna utakmica, imali smo 2-0 prednost. Prokopska smo to vrlo lako, nismo bili na našem nivou u ovih prethodnih utakmica i prethodnih godina kad smo osvajali turnir. Po 2-0 smo malo stali, preuzeli su nam inicijativu, tu smo propustili malo onda neki jedan nesretan gol za 3-2. Ja sam zabio taj pogodak za 3-3. Ali ništa to ne nosi na penalima, su bili oni strpljivi, malo više sreće, ja im čestitam na fair i korektnoj utakmici i svaka čast nosim to. Ostavili ste sve na terenu? Jesu. Nema za čim da žalimo? Nema za čim žalimo, znači imamo da žalimo na lošoj igri kod 2-0, tu je neki prelom utakmice bio, kod 2-0 smo stali, samo smo stali. Zbog čega, ne znam, možda malo i umor, možda sinoćna utakmica protiv Montinga, malo nas je crpila. Nismo bili na ovom našem nivou. Još jednom čestitam ekipu, tako ne znam. Hvala tvoj razgovor, želim puno sreće na narednim turnirima i još jednom hvala.